danas na sekundarnom drobljenju i ovde prisustvujemo nekim radovima. Ljudi su gore, u pitanju je neko menjanje bubnja, je li tako? Zateznog bubnja. Ovde smo sa gospodinom Nećakom koji će da nam malo priča o ovome što se trenutno radi ovde. Dobar dan i da vas čujem. Dobar dan. Ja sam Dejan Nećak, radnik na mašinskom održavanju drobljenja i ovde prisustvujemo zameni zateznog bubnja na traci 6B, koja snabdeva rudom pogon sekundarnog drobljenja. Ukratko. Sada se radi ovde na pripremi, to je treba da se oslobodi ovaj teg, da bi mogli da izvučemo bubanj i da zamenimo za nov. A koliko ljudi radi trenutno gore? Vidimo trojicu. Trojica bravara i ja četvrti ovde sa njima. Znači, I varioc sa nama. Znači ovo je, da kažem, novi bubanj, on ide gore, ovaj stari... Da, prvo treba da oslobodimo teg koji zateže i španuje traku prilikom rada, a kada budemo to uradili, onda će da traka, kada bude labava, moći ćemo da izvučemo bubanj, da ga oslobodimo iz te konstrukcije. Tu je i dizaličar i on će uz pomoć dizalice da ga izvučemo i onda će da ubacimo taj. To je malo zahtevan posao. To sam htjela da pitam. Znači, vi ste počeli sad to, a da li se to završava u toku prve smene? Pa ne verujemo. Znači, radi se 2 dana. Sad, u zavisnosti od poslova i kako bude išlo, kako ne znam. Evo, čućemo i ove ljude gore, imaju posla, imaju neka pitanja za vas. Evo, nastavite vi. Samo da ja... Da, a mi ćemo sa dizaličarem. Dobar dan. Dobar dan. Ime beše? Oliver. Olivere, videli smo te na jednom drugom drobljenju, a sada smo ovde na ovom sekundarnom. Aj nam reci ovako, ovo je kolega, tako? Ne, ovo je rovokopač. Da, on je rovokopač, a tvoja dizalica je? Evo je tamo. Eno je tamo gore. Reci mi ovako, šta je tvoj posao konkretno kod ovo? Moj posao je da zamenim bubanj, da izvučem onaj i da postavim ovaj tamo. I dobro, znači da ga nakačiš onako kao što smo gledali ono letos, one druge stvari si da ga polako. I radio si to verovatno do sada? Da. Kako ti se čini, da li je malo ovako teži posao, da li koliko je siguran i prvo koliko je težak ovaj bub? Pa ima negde oko tonu i po, tako. Tonu i po, to je sića. To su lakši tereti. Da. Samo nam reci ovako da se samo podsjetimo koliko si već u rudniku? 20 godina. 20 punih sa beneficijama? Mi nemamo beneficiju. Mi nemate. Dobro, na poslovima dizaličara beše sve vreme ili? 15 godina. 15, a 5 onih? 5 na drugo radno mesto. Zadovoljan poslom? Da. Dobro, hvala ti puno. Ništa, prijatno. Pošto je ovaj posao zahtevan, koliko možemo da primetimo, više ekipa je na ovom poslu. Ovde smo i sa rukovodcem pomoćne mehanizacije, konkretno rovokopača, koji se zove? Dejan Žorkić. Dejane, ti si ovde sada da uradiš šta? Mislim, pitam te ovako, znači kao... Idemo na tome, znači da rasteretimo protiv teg da se može izvući zatezni bubanj, da bi se zamenio. Reci mi, na ovim poslovima si koliko dugo? 14 godina. Toliko imaš i u rudniku, ili imaš više? To mi je 14 godina u rudniku, a imam 3 godine u drugoj firmi, znači pre toga. Dobro, reci mi koliko si zadovoljan svojim poslom? Pa zadovoljan.
Možeš da, kako ja kažem, i kontrolišeš ovaj rovokopač, ipak je ovako mašina, ima gusenice, ima kašku. Trenutno da, ali trenutno znači radim na svim mašinama, znači od pomoćne mehanizacije na kopu. Aj nam malo reci koje su to mašine, mislim ne zbog nas, nego zbog ljudi koji nas gledaju i slušaju. Znači rovokopač, buldozer, grejder, utovarivač, znači te mašine što imamo, znači. Ovako, kada čovjek nauči da vozi auto, znači on zna da vozi auto, recimo treba polaže posle za kamion da bi dobio dozvolu za kamion. Što se ovoga tiče, je to slično raditi sa njima ili se neke mašine baš mnogo razlikuju? Pa ima razlike među mašinama, ali znači sve to, znači malo obuke i posle, znači možda se radi, nije... Samo mi reci, si iz Majdanpeka? Ne, iz Rodne Glave sam. Rodne Glave. Dobro, hvala ti puno. Želimo ti još puno ovakvog posla, jer kad imamo posla imamo i plate i drago nam je što smo popričali s tobom. Hvala. Evo nas sada sa, kako bih ja rekla ovako, u televizijskom i radijskom žargonu, glavnom i odgovornom uredniku ovog posla ovde, to je zdrobljenja poslovođom Bratislavom. Bratislave, dobar dan. Dobar dan. Kaži nam ovako, malo smo čuli šta je ovo, šta se radi, aj nam ti ovako malo reci. Znači, bubanj je u pitanju, zamena staro za novo, je li tako? Aj nam malo više reci o ovom poslu ovde i kako se nadaš da će da prođe i kad će da bude gotovo. Pa trenutno imamo zastoj koji je planiran 2 dana i krenuli smo na sanaciju, to je zamenu zateznog bubnja trake 6B. Taj zatezni bubanj ima ulogu koju? Pa taj zatezni bubanj ima da španuje traku, da traka bude stalno nategnuta. Da ne bi došlo do proklizavanja na bubnju i paljenja trake i svega. On je, znači, nešto se desilo s njim ili jednostavno mora da se zameni, jer je, što kažu, odradio svoje? Odradio je svoje. I on je puko po plaštu i leževi su loši, tako da moramo ceo bubanj da zamenimo. Pa se nadam da će to malo duže da traje. 2 dana vam je rok, misliš li, s obzirom da uslovi nisu tako loši, znači nema kiše, nema snega, hvala Bogu, da će to možda da se završi i pre ili bar u roku? Nema snega, nema kiše, ali ima blata i prašine. Blata, uvek ima nešto. Ovde kod nas. Da, uvek ima. Pa mi smo planirali danas, sutra ovaj posao da se završi, ali imamo još druge poslove paralelne koje se rade. Da, videli smo kad smo došli jutros da ima dosta ovako stvari koje se rade baš trenutno. Sada evo videli ste malo pre, pokušali smo da dignemo zatezni gore da bi mogli da oslobodimo traku, da izvučemo u bubanje, ali to sad nešto ne ide, sad se malo prelazimo na neku drugu varijantu i nadamo se da će da uspe sad. Ljudi koji rade gore, rekla sam da se popnem do njih, ali ajde, nećemo sad da ih diramo kad budu pravili jednu pauzicu od 5 minuta. Su vični ovom poslu, dugo rade ovaj posao. Pa imamo tu 2 majstora koji su već pred penziju, jednog ugovorca i tako još jednog mlađeg radnika, ali dobro. Evo, pratit ćemo ih sada, posle ćemo da skoknemo do njih, da vidimo šta oni kažu i da usnimimo koji su to ljudi gore. To su bravari? To su bravari i varioci.
Thank